Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas je sa mnom David. Ćao svima. I napokon smo odlučili da snimimo challenge sa ovim bombonicama Bean Boozled. Imamo ove bombone još od januara i stoje tu u polici. Bila sam gadljiva na sve, mislim, verovatno će mi se i sada gaditi, ali nema veze, vodu pokušat ćemo. Da, nemamo nema vodu. Nema veze, ima tamo ona skočiću. Eno je voda. Ajde, ja sam onako te sreće da ja to sve pogodim najgore. Pa ne mora da znači. Ovdje ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 boja i... Znači, smo provali da neko pojao jednu ili... Neko je pojao jednu, ali... Eto, skratit ćemo vas za jedan ukus. Nadam se da je ali ima boš. Četiri. Po četiri bombone od... Tako da... Eskiviramo jednu. Dobro. U svakom slučaju, evo, ovako izgledaju, vjerovatno već svi znate, ali ja da pokažemo. I da pokažemo burme. Nemam burmu. Pa meni si rekao da stavim, a ti nemaš. Sad sam išao da to sve... Evo sad ću da se ću bolju. Ajde, kad to vaćeš, ojde. I sad ću da sad ću ne nećemo da kačujemo taj deo. I evo je burma. Tu je, sve vremena bila tu u džepu. U džepu. Pa naočare stvarno. Naočare su poslednja moda. Koje hoćeš boju? Ajde ti imaš. Ajde, hoćemo plavu. Ajde, plavu. Ajde. Plava je pasta za zube ili blueberry. Nemaju miris, a? Baš to je zubi fora. Znači to je ili pasta za zube ili... Pa dobro, u svakom slučaju. Borovnica, tako. Preživjet ćemo, da. Ajde. Ajde. Ja sam dobio pastu za zube. Ja isto. Jer to kako isto pa su zubi sve. Mm-hmm. A da, pa ima ih više, da. Sam vratno na plave. Dobar je ova pasta sa zube. Jeste. Ukusna je kao... Pa što je pasta sa zube? Dobro. Neki Colgate, total. Da li su sam sem što verujem da ni malo ne uklanja karija svička. To dodatno pogoršava. Ne mogu sad ja da biram. Mhm. Ajde, ovu šućmurast tu. Vidite. Tu boju. Oh. Pa da, to je neka. To je ili... Govno. Smrdljive čarape, ili tutti frutti. Čekaj, ima dve. Aha, jedna. Ili tutti frutti. nema. Ne. Ne mogu da... Tutti frutti. To je baš ukusno. Vjerovatno su tragične čarape. Pa vjerovatno jesu, ali nisu tragične, realno. Da, ima neki onako... Popi vodu. Ma ne trebam vode, evo tebi ako hoćeš. Tutti frutti je super. Baš ne bi mogao da kažem da su to smrdljive čarape, ali da je ukus onako baš lep i nije. Kao da ima sira nekoga, to je taj bio miris smrdljivih čarapa. Aj sad ćemo belu. Šta je bela? Bela je bebi vlažne maramice ili kokos. Kako su to bebi vlažne maramice? Ne mogu da jedan zamislim. Ako mogu zamislim, onda mogu da znam šta očekujem. Ovo su 100% vlažne maramice. Ili kokos. Ja sam dobio kokos. Ja sam dobila vlažne maramice. Koji su zapravo cool. Ne, zapravo su ukusi veoma slični. Da. Toga što parira. Ovo kao neke... Vlažne maramice. Da, ali bukvalno, kao da sam pojela, ne smeta mi uopšte. Koliko sam s ovom isto interesuje, smo uzeli? Ne. To je... povraćka ili breskva. Ma nemoj me zabavati, neću to. Ajde. Neću to da jedem. Ajde. Jo, ne treba mi sok, treba mi soda bikarbona, ono. Aj, pomoć Bože. Šta? Šta bude, ili povraćka, ili? Breskva. Ovo je toliko odvratno. Breskva je super. Breskvu si dobio. Da. On je dobio breskvu. Ja sam dobila najgore iz cijele ove kutije. Znači, bljak. Toliko je gorko da... Pa si povrčala nekada? Da. Imamo zelenu. Tu smo, dobro.
Znači, pokošena trava ili lajm. Zelana? Da. Baš mi ide. Ovo je pokošena trava. Moja lajm. Ovo je ukus jabuke. Ja bih še jednu zelenu, hoćeš jednu zelenu. Što? Šta je? Ovo lajm. Če je... Ja se plašim ovo žuto. Šta je žuto? Ili popcorn ili... Jaje. Je li ovo žuta? Ne. Ovo je žuto? Da. Ne vidim ove naoče da su mi plave. Hajde, živjeli. Ako je pokvareno jaje, smorit ću se. Ako je pokvareno jaje... Mislim da ješće. Ovo je kukuruz. Pokvareno jaje si dobila. A dobro šta? Nije fair. Provodnici. Pa ti kažem, i kukuruz nije baš onako kao da ideš... Uf, bljak. Tek ubran. Najveće šta nam je ostalo ovo... Hrana za pse ili čokoladni pudin. To je ovo. Max. Max, ovo je za tebe, Max. Što ti je kada što dosta mene? Max i ja. Max. Ne, ja pokonam. Ne ferma. Ovo je hrana za pse. Ja baš imam sreće, to je onako čudno za mene. To je odvratno. Ostalo, ovo zeleno, šta je to za ovo? Gledala ih Anđela iz Švedske, ne znam što sam to spomenula. Hvala Anđela što sam je dala ovo iz Švedske. Ne znam šta je što. Ne znamo šta je ovo. Malo probat ćemo. Ovo je užasno. Ovo je čedar, sir. Pravo. Ako nije povraćka. Meni je brez pao. Pa povraćka je onda ovo moje. Da se piniš. Bukvalo ima oči, ne mogu. Preko je. Znači tu sam ovo jednu plavu. Ako je paca za zube da ih opere. Je, realno, da. Ko je plava? Evo ti plava. Koja je plava? Baš pravo pitanje. Jeste pasno zube. A jeste pasno zube. Treba plavo, znači na kraju. Jeste. A šta je plava druga? Boronica, da, boronica. Evo ti jedna, možda, možda baš... Nisam pravo boronica. Pa nisam nije. Možda baš to, boronica. Ova pasta za zube je baš cool. Jeste. Kao neke žvake. Šta si ti probala prvi put kad sam jela? Ti si dobila pastu za zubu. Mora da je borovnica, bar jedna od ove dvije. Hajde. Šta? Oni tu u fabrici osjećam da samo random pobacaju i onda ako imaš sreće, možda će se desiti da sve bude loše. Da je ovo pasta za zubu. Bukvalno nismo dobili uopšte pravom boravnicu. Žalit ćemo se. Anđela, žalimo se. Što je to? Evo ih. Da se zgledali. Fokus. Fokus. U svakom slučaju, sad možda me poljubiš, ja zašto sam vam opala zube. U svakom slučaju, to je to. Nadam se da vam se svidio ovaj video, da vidite se tebi svidio ovaj video. Pa jest, očekio sam iskreno malo intenzivnije te ukuse. Jedino povraćka, ono. Povraćka je najgora. I pokvareno jaje, i pokvareno jaje, to nisam probao. I hrana za pse, katastrofa. Dobro, ja sada nisam imao nije. I žao mi je što nisam probala, mislim što nisam osjetila ovo što je ukusno. Evo ću probaj ovo, možda ti ovo... Povraćka. Ne, nego hrana za pse. Max? Max! Podrži me. A? Jer jeste? Ja znam.
Nije ovo čokolada. Pudin, da. Koliko on ima sreće? Pa da, čim je sa mnom, on ima sreće. Ja sam Italija, jel tako? Pa jel tako? Tako je. Šalim se, u svakom slučaju, to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal. Mi vas pozdravljamo, ja vas ljubim, David vas ne ljubi zato što... Zato što ljubim nju. Zato što ljubi mene. I vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!